hoću se ja udat. Hoće mati ubit. Ubit, otac ništa ne govori. Otac mi je bio jedno divno stvorenje. On je se samo Hadži mu ime bilo, a zvali ga svi Hadžija. Dvam, kaže, bila je nama kukusovica. Dvam. Nek ne dođu, ja te koljim noćas. Dragi Allah, bilo bi joj svejedno kakva je bila ljuta. Još te kaže zaklad. Drugačija od oca bila puno. Pa nam dođuše oni. Imala sam nenu, Bože. Bože, to je bilo i s dijetom, i sa starijim, i s mlađim. Ono me naučila pušta. Gubalja već Mina. Jeste. Selam Mino. Aleikum selam. Nađo smo mi tebe Mino. Eto. Duše, nije problem meni pronaći moje ljude u Gradačicu. Ja. Bujrum. Selam još jednom. Aleikum selam, hajte vam. Masala. Bujrum. O, kako ste? Dobro, hvala, kako ste vi? Ste li dobro? Dobro, hvala, kako ste vi? Ja sam Mira. Adnan, drago. Bujrum. Kahveniše je to. Ja. Aleikum selam, pa ovo je jutarnja, znaš da ovi Hadži i penzioneri ne rani. A, to. Ćemo malo svjetlo. Hoćemo. Nek se vidi. Eto ti tako. Ti konu zvala? Nisam, Boga mi, nego kuna meni došla uči Ramazana. Ja, sad se... To je spontano, Boga mi, ništa nije... Neki. A i ti si spontan. iskreno da budem, jesam. Šta ima kod vas ljudi? Ništa, eto, hoću da iđem da vam... da dozalijem vam kahvu. Već pijemo, ali ja ću sad vama da dozalijem, da svi zajedno nastavimo. Ako. Već ti sahat lijep, Mino. Ja, je svidio. Seka kaže, mama, neću ništa govorit, ali da znaš da je to moje. A kad sam bila na umri, donijela Kur'an pa napisala ono, Damir Vić, neću ništa govorit, ali da znaš da je to moje bilo, kad ja umrem, oni mogu kupiti. Baš kakva otresita žena. Što? Pa eto, staro. Kako staro, draga? Staro, vola nado, staro. Kako staro, draga mi? Staro. Kao što rekla Sabajta, baš staro. Lepiš. Crna, bijela. Bijela. Vidim vas i mlijeko uzmarila. Uje, eto. Eto, vidiš penzionera. Gdje hađi što fali? Ništa. I mi prospijemo, mlađi kad sipamo. A ja u filđane, vidiš. Au, jesu lijepi. A kuća, kako kolega pije? Kolega će crnu. Hajde dok nam provri ovo. Ja ti ne ustajem onaj rano, ne spavam po noći. Sad kasno, pričam. Kasno liježiš? Ne, da kasno liježem, nego jednostavno ne mogu spavati. A to? I hoće san, sad Miri kaže, hoće prit saba. E nećeš li prit saba, klanjat ćeš pa ćeš onda. I onda ja to legnem, pa onda hoću, neću, i tako da ja to baš ne radim. Pa ono je malo ružno o sebi pričat, možda je bilo bolje da vam moja kuna priča o mene, ali ja ću malo iz djetinjstva, a ona nek doda ovo što nek odvadi. Ne, samo ti pričaj o sebi, ja ti potvrdiva. Moj. Pa mlado, ko mlado, eto išlo se u školu, radilo se, volan. Ko dijete, nisti to imao ni kauča, ni sečija, nego ni sečije drvene pa pod sečiju stavi dola ni stvar. Pa nema ni telefona, ako imaš nikakvog momka sakrio, ni razglednice. Sečiju, kad uđeš kući, mati vaku papče, oskaja. Čeka, žena, hoće ubit. A ja bila dobar džava. I hoću ja sad, upišem se ja to u ekonomsku, u šamac. Ne da mati što je živa u šamac. Viće, ne mere se tu ostati ispravno žensko dijete. Otac viće, ti znaš da ne zna. Hajde upišem se, ja u ekonomsku odličan, ja džak. Nema igranke, nema diska, nema čašije, nema ništa. Hajde na često obuc mamine haljine. I tu moraš čuvo da ne načneš.
Dragi Allah, taj dan momaka. Imaće babča posla. Taj dan momaka. Al mati samo ovako okom, ono, znaš. Gleda, ovaj, ono, ne smiješ ti mignut. Dragi Bože, ti momci se dobavezali, a ja nijedan nije došao da nje nisam aha ni našla. I, ali ja to striktno odlučila, ovdje idem u školu, dobar đak. Ovaj, otac je u nas se puno napatio u životu. Kao najmlađe dijete, on je ovaj, bio velik porez na zemlju. Aha. Pa sve plati što se zaradi, to je ovaj, podaj za porez. I onda je on patio da mi završimo školu. Da imate da se mi ne bi patili. I meni se to urezalo, ta njegova riječ. O, džaba je, ja nađu se momka, džaba što ja govorim da neću. Ovdje rekao viće, ovdje viće neću, ali ovdje viće hoću. Ali to je sve valjda Allah, dragi, dao da to bude sudbina. Taj dan je bilo jedno 4-5 njih, što tek sad govore da sam jedina cura kojih sam jednog ignorisala. Nikad mu, kaže, nije žena. Cura ga odbila, ja ga odbila kuće. Te rekao, sad djeca unučad ima, mogu se sprijateljit, pa će sad mi to govorit. Hajde se, najđe mi tat u mene sa svojim Dajđićom, briga. Mi tat je bio Miroslav Ilić. Frizura je do ovde, košulja na kragu, trape i slače. Mm-hmm. To je momak san snuva. A on ti je sa mojim rođakom bio u vojsci i dobio oni slobodne dane i zapali se jedan vario sa plinskom bocom i eksplodira ta boca i oni kako su šetali spasi tog čovjeka i dobiju nagradnu, tranzistor dobiju, ne znam šta je još. Pa po tim putem on je kom načuo da sam ja hećimka, u mene je mati hećimka. I taj dan čestita ljulja, stade, kolo se igra, vrnike se otvore i oni na njivi. On mom tu ljepota bila, punđe se pravile, kubjak cura ja tu, bena, bena. I ide mi tat mume. Sa svojim Dajčićom. A ja sa svojim kolegicama šitam. Jedan krug, drugi krug, treći krug. Neću ja, momka, hoću da idem u školu i gotovo. Zacitala se tako i... Ja, ma kako to? On ti... Tu kad bio ti treći krug, on ti se taj sa tim svojim Dajđićom i ta uzame. Isto moji oni kolegica nestade. Prva riječ. Znači, ne znam ime, zna da sam hećimka. Kaže on meni, ovako, visok ti, visoka ja, kaže, kako bi bilo kad bi ja i ti bili čovjek i žena. Niti ja znam njem ime, ni on men. Tek tako. A ja ti onaj, ko tu noće si igranka, sa te čestite. Kaže, otac ko će na igranku, neće, kaže, pod moju strehu. Na igranci su, kaže, sve jedna, oni dvije glave, jedan kaput. Aj, dobro, nema. Hajko biva dozvolići on men da on dođe kući, onda imam jednu kadiru koja mi je bila, ne imam sestre, ne imam nikog. Ali ta žena je bila, koni će men dozvoliti da kadira mene nagleda. Aha. A ja ću ti kadiri od A do Ž. A kadira sve, nemoj rekao kadira Boga ti da bi ti kazala, ona će sve. Neću Boga mi, neću Allaha mi, ja sve ovako uzaš, ono, ne znam jedna je od dijete, otkud ja znam da se će se tu kazati. Ja kući mama sve zna. Kako zna, Bože, od koga, ona se men kune. Dan po dan, idem ja u ekonomsku. Hoću se ja udat. Hoće mati ubit. Otac ništa ne govori. Otac mi je bio jedno divno stvorenje. On je se samo Hadži mu ime bilo, a zvali ga svi Hadžija. Sam ja njega nudila. Ne. Hoću da kažem, ne sumnjam uopšte, ne. Ali kažem, kad bi bilo onu da kažem, pa do, mora između neko. Roditelja, on mi je bio nekako i svi kažu da sam ja kao na njega i nalik i popustljivija i mama je bila više ljuta, nalik na oca, ali je bila realna, ali je bila dobra, ali je bila široke ruke, mislim, to oni svi znaju. Ne. I ovaj, i ne se, hajde, tuda da se ja, hoće prosti meni. Kaže, i sad je tu običaj da se to sazove, komšiluk, prošnja to. Dragi Bože, ljetni dan, 10 sati, kuća, vri. Nema niđe žive duši, nema prosaca. Ne dolazi niko. A mi tad je to razmišljao, Bože, kako ću se ja oženiti. Od 24 godine imao ja 17 i 3 mjeseca. Kako ću ja biti čovjek da se ja oženim? Da bi on u 9:30 rekao braći i materi i eto ti njih, a mati mene ovako. Dvam, kaže, bila je nova kukusovica, dvam. Nek ne dođu, ja te koljim noćas.
Ovi Allah, bilo bi joj svejedno kakva je bila ljuta. Još te kaže zaklata. Drugačija od oca bila puno. Pa vam dođuše oni. Imala sam nenu, Bože. Bože, to je bilo i s dijetom, i sa starijim, i s mlađim. Ono me naučila pušt. Mi to sve govorio, ti si ista nena ota. Nek sam, rekao, nena mi od svega bila. Aš čija bila, s djecom mogla, sa starijim mogla, pomagala, sve. Ako je pušila, pušila, pa nije to jedina mana. Pa ja. I hajdi, uvode oni mene. Dođuše, prosto, pođuše pričati o begoma i o sirutke. Kad se, kako su begovi oni imali te radnike i hranili sirotkom, moja Amđišna viče, jeste vi došli zbog begova ili zbog ovog ovdje što ste došli? Ja, namjeri. A Ibrahima Omeragić, drago moj, moj djevir Miralem. Kaže on, pa eto, mi smo došli, u vas ima cura, u nas ima momaka. Aha. Kaže mati, u mene cura nema. Ja ne znam da, eto, ona hoće i nek ide. Ali da znate da ništa ne zna, a nemoj sutra da bi meni ko rekao da mi je vratite. Eto vam je, čula sam da ste Azraili, a ne znam vas. A ti, Ovaković, a ti, ona dol voda, ne znam kako se zove, poveži oči i u vodu skoči meni iđi. Ja to i prihvatila. Dođu ja to i mislim, to je tako. Dragi Bože, u petak u mene svatovi. U subotu ja dođu ovdje na ovoj parceli gdje je sad kuća. Šenca posijana, haj snopće kupi ko sarca kosi. A ja mlada. O petak najveće mi tato ode i usimo rojnku odvuče trešnje u Sarajevo. Čestita on ode, evo ljudi, zarad pare. Haj dobro. Bi i svadba u nedjelju, u ponedjeljak. Dođe šleper bloka da se istovara ovdje za ovu kuću. I od tog dana do danas, znači, ne, mislim, poslije ovo mi tata, ne mogu reći, Allah mi je valjda podario, ne mogu ja sad reći da je mene mi tata gonio, mi smo zajednički dobro sticali. I kad god nam je koja inspekcija rekla, svi viču, ovo je porodična firma, baš se vidi da ono, i ono jedno smo uzdrugu. Ovdje ja sam bila u financijama, on je bio, a on da je imao srednju školu ili da je na kojim slučajem fakultet završio, ja mislim da ga ne bi bilo inteligentnijeg na opšte. Jer nisu ga džaba nazvali Miki Evropa. On je sve govorio unaprijed. Sve on viče, rad dok traje, sad se samo gine. Vidjet ćete vi kad rad stane i kakva će biti situacija. I evo, sve pomalo, malo, pomalo. Tako je bilo. Sve, stvarno je tako bilo. Ali sve je ono malo, malo, e moj muslim. Rekao, još jednom ako rekneš za to, ja ne znam više šta ću. I sve on meni, treba proći se cigara. Što si rekao, prolazi kao se me ti naučio. Mogu se sad, a on se prođe. Kad jednom viče, treba da ti kupim kravu. Pa se proći cigara. Rekao, doj ti meni pare od krave. Mogu ja, držala sam ja i krave, i vrtu, i firmu, i sve je bilo to, ali kažem ti, sve uzajamno. I eto, malo pomalo, živili smo život od troje djece. Djeca, hvala dragom Allahu, eto. Bore i se nastavili su, valjda su bili u tome sistemu s njime, kako je on to radio, tako su i nastavili. E, ovi stariji malo ima veći šlif, on nam je to tu koji direktor, koji osnivač, jer sam ja to sve njima dala. Ne mogu ja više, zovu me, ja negdje odem, haj mama potpiši ovo, ajde ono, znate šta, evo vam se vrate i živite, mami je dovoljno ovaj stan. Da si rahat. Jest, ne mogu ja, ne mogu sebe obaviti, ja radila 22 godine u firmi. I ne mogu više ti dojadi, ali sam napustila pred mi tato u bolest. Jer je onaj, puno je insistirao da budem uz njega. Nekako imao veće povjerenje. Moje povjerenje, normalno. A dotle sam ja bila najgora žena. Jer skrivi u vozača pukne guma, ja kriva. Vozač nije otišao na put, ja kriva. Vozač se izvrne, ja kriva. Nikad nisam ono da ja to, znaš, zaslužim. Ali eto, hajdi, živilo se kako se živilo, svakog bude i dobri i loši. Naravno. Ali ja opet kažem, koliko sam svih tih momaka imala, ako se može podrazumivati da sam bila cura, ali nisam, to je dijete. Baš sam razmišljala da sam za bilo koga drugog otišla, ne proživila ovako kako sam proživila. Ja, ovo kako je zacitano. Što se tiče, nikad ja, a i ja sam valjda tako odgojena, jer ja nisam nikad radila, recimo, da neko gleda da ja radim. Ja znam što je moja obaveza, i ako ću negdje putovat, pošto sam putovala, stvarno sam obišla puno svijeta, nikad mi nije branio, ali on nije bio zainteresovan, vjerovatno što je na točkovima, obišao je puno svijeta i znao, i on meni kaže, ti se patiš, ti hodaš. I jednom kaže,
baš pred njegovu operaciju trebam ja ići u Siriju. Kaže on meni, još sad i nema više hodnje. Rekao, još sad i razvod braka. Ne iđem na svadbe, ne iđemo više na zanatsku, ne iđemo na veće privrednika, ne iđemo za 8. mart. Sve smo prekinuli, samo to ostalo i hajde. Među vremenom on se razbolt, njegova operacija se potrefi za 8. mart kad ja trebam u Siriju. I vraćam ja njega iz bolnice, kaže on meni, ti kaže, ženo ne ode u Siriju. Rekao, Bože, tebi zdravlja, bit će Sirije. Ako bo da ja. Razboli se u Siriji rat, ja nikad i ne oda. Jelim, ta njegova bolest je trajala jedno 4 godine. Prognoza doktora je bila 6 mjeseci. Ali on toliko bio psihički jak, da on uopšte nije razmišljio. Kad je došao iz bolnice, stvarno je imao problema, 3 operacije imao u 10 dana. I eto, završi se tako kako se završi, ali kažem ti, njegova psiha što ga je održavala, njega je rana bila, on je bio maltene otvoren, kompletno sjeda na vagi, razgrči snijeg. Imao jaku volju i... Samo je, nije psihički, sigur, ali nije, nije on ni se puno ni razumio što se tiče papirologije, nikakve. Nije toliko volio raditi. On je ljuda cijenio vrijedni. Samo ko radi. Njemu je samo ovako pa, vrijedno. Ja kažem, koliko je... To. Ja mislim da će on u dženet, koliko je on samo svijetu pomogao. Još kad vidi da dođe i žena s čovjekom, on sam viće nosi, vidi da su vrijedni, a to nikad mu ne vrati. Halal bilo, nek nije. I eto ti kažem ti, sve se to izdešava, on umrije, a prije toga sam ja imala želju da je meni ići na hač. Kaže on meni, a kad bi ti ošao na hač, šta bi ja bio? Pa rekao je, i onda sam se ja pričutila. Meni Dajđić ovi moj avdo kaže, Mino, ti si baš za hađa, rekao, nemam ja avdo prateću okolinu. Mislim, najlakše je otići na hađ. Ali kad ti dođeš, ti to moraš održati, moraš se sve i tome. I eto, valjda se kockice to sve tako se poslažu. Mati mi imala 92 godine, kaže ona meni, da ti odeš na hađa, ja ovako stara da umrim, šta bi bilo, ko bi tebe čekao? Rekao, mama, da se mi ne natežemo, neću ja ići dok stiži. I tako je to i bilo. I, eto kažem ti, to je bilo prošle godine. Ne znam ja ni da se upisuje na hađ, nemam ja pojma. Moja se mama bila u mene, mi tatu mi bila godišnjica 15. januara, 16. Aha. I ona je bila kod mene i otišla kući nakon 5 dana. Pomalo je ono, pošla se razbolijet. Vidim ja da je tu, to je to. I bi, ja bi jedan mjesec kod moje mame, 3 sedmice koliko sam bila, moja mama umrije. I hajde, ja i dalje još 7 tamo. Taman se ja vraćam kuće, a jetr vam je u bolnici. Ja kraj kuće idem ja tu sa 7, znaš kad budeš mjesec dana, tu nema ti matere, vraćaš se, pod operećen si, dolaziš kući. Prolazim ja dole putom, rekao, ej moja jetrva, da li si ti živa? Takva sam nekakva osoba koja imam nekakve, ne znam kako bi vam rekla, telepatije, nemam pojma, nešto se mora dogoditi u toj mojoj misiji. Ja dolazim kući ovdje, a njen sin i snaha su imali koronu. Po drugi puta i u izolaciji. Kaže, ja sam ovdje ujutru ustala i tako pijem tu kahu uplakana. Ja ono, znaš, došla si, nemaš materi. Zove mene Seida, viče strina, majka je umrla. Dobro, rekao. Kaže, znam u kakvoj si situaciju, ali eto, kad te molim, rekao, nemaš potrebe me moliti. Eto, mene dole i... Tako da sam ja i dole, znači, 7 završila u mami, 7 dole jetrba mi umrla. I izađoše oni iz izolacije i dođoše oni jedno jutro na kavu. Kaže, u nas slatka, rekao, kakva? Kaže, mi se na hađu pisali. A ja? Kaže, u svom Boga mi mežli su nos izbacio, pa, a ja sam... Kako sam to ugovarala, poslije mi tata Safetovi Karahmetović, hođa na Šamačkoj opštini, što je glavni imam i na Ođačku, kaže on velim ja njemu, rekao, eto hođa, kad god bude upis, računaj na mene. A i Šamca bude manji kandidata, znaš, odaj, u njih se to manje, pa a oni imaju valjda određeni broj koliko im Međlis može primiti. I jelim, eto, malo pa malo odaj ja. A prije sam išla sam na umru 2018. To je bilo, eto, pred samu koronu. To smo, tad nije imao licencije, ni jedna agencija, samo je preko Rijaseta se išlo. I nađemo mi, onaj relaks dobio licencu i mi smo prvi preko relaksa otišli.
I odemo mi, dragi Bože, sve meni opet daje da ja obnovim, daje. A ja sam sebi opet, viču meni djeca, daj malo mama da i mi malo ono da ko, kako bi, ne sad da ostare, nego da se malo povuku, kao ja ću biti hađija, znaš da i oni budu hađini sinovi, pa da tu. Pa da. Rekao, djeco, mama ide i sine zbog sebe. Vama jeste udika što ćete imati mamu takvu. Ali ne morate, vi svoje tražite ko što ste i tračili. Kako ste i naučili, yes. Svoje tu. Kaže on meni, a rekao, ne bi ja da ja idem da vi mene finansirate. Jer ne mogu ja, rekao, da vi sad izdvojite, to je hađ jeftin. Da sad vama stane kamion, ne možete ili ne možete dati vozaču platu ili ne znam šta, ja to ne bi, nije mi tu halal. Rekao, imam ja te svoje pare, a dole onaj Jasko Hasukić. Bilo ono gravo osiguranje životno. I on mene nagovori, hajde mine, uplaćuj sebe osiguranje. Pa je rekao, na jedno 5 godina, nemoj mi duže, nisam ja znala da taj ugovor ne može ispod 10 godina. Elem sam ja to uplaćivala. Poklopiše se kockice, umrije moja mama, meni doljuše pare od osiguranja. Ja Damir vičem, ja dobijem pare od osiguranja, ja sam otišla. Normalno da ćete vi meni uprijeti pomoć, ne može to biti toliko. Ma znam ja. I tako to bi ja dobio pare, ja se upisa, ja odo na hađ. Dođe ja s hađa. 3 mjeseca, daj meni opet, uče, ništa mi nema drugo. Da se ode. I ja ti opet u novembru odim na umru. I kažem ti... To je ti, sad nedavno. To je to sad u novembru bilo. I kažem ti ovaj... Sva putovanja, sve na svoj način lijepo. Baš sam obišla svijeta. E, ima gdje nisam, ali sam radila. Znala sam biti u kancelariji do 12, do 1, da sve namirim, da ja to mogu ići. Nešto je to bilo ko je to za 8. mart, ono da ideš, eto tako se nekako organizuješ. Jel, eto, putovalo, ali ovo se ne može ispričati. Ovo sam treba da vidiš. E, reko, sad ja pričam i šumio ovdje ovaj rođak, sad oni mene pitaju, ja njima objašnjam, kaže, ti bi sad mogla biti vodič. Pa reko, otprilike je tako znao. Znaš ta mjesta sam. Sve znam, ja. E sad mi ima kuna za ovo ši, za 8. mart u Tursku, reko neću, e ne bi mi bez tebe. A ja 22 puta išla u Tursku. Reko, ne mogu više ni njih, mogu dojadla mi. I tako, eto, sad nisam, nigdje nisam, nešto nisam baš bila najbolja, pa, ali bit će prilike. I sad uživaš. Hvala dragom, ali sam čekam da sunce usja da iđem na vrtu. Soba me pojede, soba, pojede me soba. Nisi ljubitelj zime, jel da? Nima. Moram ja čačkat, moram, u mene luk već bijeli voliki u saksija mena. Znači, nema čekanja? O, nema. Tako se to radi, eto. Posijem bamnju, berem. I odmah iskeširam. Kupim sećiju, kupim tepi, kupim Damir viče. Odmah se uloži. Damir viče, pa mama, kome? Pa sebi. Ja sebi, a vi sebi. Se čopavajte poslije mene. Što mene briga. Pa viče, šta ti treba? Pa ja sam ovaj sprat ovde. Oj, poslije mi tata nekako, velik je meni, tamo sam ja bila s mi tatom u onoj strani, ali to je ogroman prostor. Dok je on bio živ, ja njem, hajma ba Miki, rekao da pređemo ovamo, manji nam je prostor, nas dvoje sami, a oni imaju djecu, njima treba veći. Nešto nije bio zainteresovan. I eto, godinu poslije njega, ja sam ovdje renovirala, sve izvratila, samo su prozori ostali, i parketi, i izolaciju, i sve. Ovdje mi je bio prolaz, bila mi ovdje kuhinja. I zaboli, mene kičma već bolila od 2010. Pa ne možem ja kuhinja, namo, tamo mi špajs. Ako ću glavicu luka, moram ići tam. Pa ja hoda. Opet ne spavanje. A ja ti lijepo uzmem metar, uzmem olovku. I ja crtam, kako bi ja to mogla sebi skombinovati. Sve ja to nacrtam, ha. O što dignem ja i kredita, što fali na penzionere, može. Odim ja... Nađem ja i majstore, sve ja ovu ponovo izvratim i kupatila. Bila kupatila, sve napravila vič seka, mama, majka bila bolesna, nije ti dobar raspored u kupatilu, sutra ćeš i ti. Lupa i kupatila. Elem, ja napravim tamo kuhinju, napravim, Damir je ušao i viče. Ja ne mogu više ovdje, ja ne mogu tebe nijesti, ja ne mogu ništa mene ovog izvraćanja i ovog te, ne znam otkud tebi tolika snaga. I eto, tako sam ti ja to sve renovirala, napravila sebi jedan stančić. Eto sad, lijepo djeca. Lijepo si se boredla, stvarno. Viče, Damir, deva šta sve nervozna, ti imaš tu penziju, eto naslijedila si, što rekao? Ko je naslijedio penziju? Ja sam u penziju zaradila. Jer sam ja radila 22 godine i 2 dana prije mi tatovi smrti dobijem rješenje za svoju. E sad radi obrade one
procedure čekanja, da, da, da. Iste su bile privatnici, svi su plaćali minimalne one za penzije. Normalno slijediti jedna i... Jest, i eto ti tako sam ja to, ali djeca uskaču. Uskaču na sve, kad god gdje hoću ići, tu su. Uglavnom sa svojim mithatom dvoje, tako da. Troje, djeca, ma Nadira i Seko bliznad. Da. I Damir ovaj poglavar. Huju ima sekundarnu. Na koga? On biti. Pa ima face moje i emocija, ali je huja očeva original. Sekunda skinuti glavu. Sekundu on bi nju naticu. Lema, prošao u vus. Prošao u vus. Ja, ali je, mislim ono, dobre je duše. Mislim, svi su, ne mogu reći, svi su. Ali evo, Seka i Nadir su blizanci. Ali dva totalna različita tipa. Dva svijeta. Oni su, jesu dvojajčani. Ali eto, pa onda Seka, pa priđete ba svašta u životu, kažem ti, djeca ta mala, pa ja sam u 79. vozački položila. U stvari, kad je mi tat mene prosio, to kad smo se zabavljali, kaže on meni, može se ti udati, ali neće ti napust škole. Ja, Bože dragi, kako ću ja sve krva ima jetrva sad po toj prijašnje vrijeme bilo, da ti sad, ja, da ti sad ideš u školu, neće niko zbog tebe rad, pa ja, mislim, i razumljivo je. I jelem ja, eto, izađemo mi ovdje nakon 3,5 godine mom Damiru bila. I rodi se i Nadir Seka. Nije da se nije moglo, bilo je para. Ali se to nešto sve čuvalo za neki prioritet. Aha. Za kamion, za nije mi tato ostalo da ja uzmem regale, da uzmem tebi jedna soba, djeca se hrane i to je to. I jedan dan u jednoj sobi bio ovako, samo je ti sun. Ljuljam ja jedno na nogama, jedno ovako. Damir okolo se igra. On men dođe i viče, evo te testavi, ako misliš vid bijel dan, polaži vozačku. Razboljče se djeca, ja sam na putu s kamionom, nemam ja kad. Mama moja viče, niste vi nijedno normalni. Hoće mi poginuti, ostaće mi djeca. I ja ti položim i vozački. Ostalo je u meni. A išla sam ja, dok sam bila kod svekrvi, sad je mene slavu, vezano za školu. Odem ja u Šamac, ne može vanredno. Odem ja u Brčku, bilo ona miša komercijalna. Može, ali kasno. Nemam ja vozački, čim ću ići, gdje ću djecu ostaviti, troje djece. Opet auto treba. Puna štala goveda, majstori. Hajde, ja sam. Hajde, kad sam ja položila, među vremenu naš srednjoškolski se otvori. I ja upišem administrativnu upravnu. Položim razliku iz ekonomske, 7 ispita. Sve je to trajalo 2,5 godine. Ovo sam ja, u mene nije bilo da nešto ne može. I tako im je tad me naučio. I hajde, završim ja i tu školu, pa poslije završim trgovačku, pa završim. Pa eto, ako je za pohvalit, jedina sam žena koja sam menadžer transporta u BiH. Prva sam bila. Nego šta? Prva sam bila. I to me, mi tati isto, otišu u Sarajevu komoru gore, i u njega je to bilo, sve će to moja žena. Ja jednu vozila u obdanište, ja u kancelariji, radio Sarajevo 3 sata, trebam pocrc. Jer ovi moji mladi bili, on djete i zaboravaju obdanište, djete bude do 5. Ako ja ne odim, neće niko ni dovesti. I ja ti onaj, slušam ja na radio Sarajevu, kaže mi tati moj onaj, pa poslat ću ja ženu na to polaganje. Dođe on kući, niti ja pitam, niti je meni na pamet. Literatura je došla i na njegovo mjesto. 4 dana pred ispite zove mene Zijo Sinanović. On je gor sad prisjednik komore. Kaže on meni, Mino, jesi ti spremna za ispite? Reku, kakve? Pa nije ti Miki rekao, reku, nemam pojma. Pa ti bar literaturu donio, pa reku, nemam pojma da vidim na njegovom stolu. Kad ja 4 su knjige ovako, tu za 4 dana ne možeš prelistat. A kako da se nauči? On nema veze, reku, doću ja. Ponim, šta odu da vidim, jer imam ja prakse, znam ja šta je sad CMR, znam ja njega popuni, znam ja koliko šleperi vozi, znam ja ograničenja, znam koliko vozar smije vozi, znam koliko životinja... Sve si to znala? Sve to sam ja kroz posu znala, pa u mene je bila memorija, ja tebi ne mogu objasniti, ja usavam sobom i sad viče koji je ono broj njemački telefonski, sam toliko imala memoriju da pamtim telefonske brojeve i registarske oznake, onda recimo upis u sudski registar rešenja, statistika, brojevi žiro računa po bankama. Ja to nikad nisam nosala u zase, kad god dođem u banku, to je iz glave. Tu začas. Sve. Tu. I hajde, ne, se odem ja u Sarajevo gore. Trebalo je 51 bod za prolaznost. Ja osvojim 49.
Zove on mene, ispoložila? Eto ko ima ćete gore i zakusku, vrhu ti se boriš za zakusku, nije ti brigaš sve, ja preznojavam. Dođem ja kući, kaže on meni, ma jeba, nisi ti za toga, ti samo za džamije. Krivo je meni, a zna on, gdje god ja odem da ću ja to probiti. Došla ja kući, zovem ja komoru, rekao da je molim te, faksu bio tata, rekao molim te, te testove mi to. Da ja sad mi tato dobijem, koliko ti znaš, ti si prevoznik. A ono bilo ono A, B, C, D za okruživanje. I sad imaš ti odgovor, ja je možda tačan, a možda i D, znaš. I donesem ja njemu, ali hajma mi rekao i Miralem tad hoće, ono, bilo nešto u trgocentru, nešto ono, rasulo nekako, pa hoće i Miralem i tad kupi fapa. Hajma rekao sad da vidimo i Miralem, znaju, on je šlif. Hajma da vidimo ta pitanja. Nijedan ne znaju bolje od mene. Ko je za džamije vilio? Da vam ja sad dokažem, ja. Dokažem. I ne se proće 6 mjeseci, trebam ja da idem u Zagreb. Popravni. Vozit će mene moj Nadir, to je bilo 95. 6. Vozi mene Nadir i rekao povedi Sanela, Sanel nije prešao preko granice od kako je se rodio. Bilo u mene Golf 4, 3 ona. A Nadir moji seka su bili u ratu u Sarajevu, pa Nadir znao Zagreb na opačke. Aj ti rekao malo Sanela provozaj dok mi to položimo. Jer svako pola sata 4 testiranja imaju, svako pola sata se pravi pauza da možeš popiti cigaru i popiti kahu i tako. Međutim, pošto smo mi malte ne bili tu svi oni i nismo insistirali da bude pauza da što prije završimo. Amerikanci su to bili, nije to bilo da ti to potlatiš ili da šta. Doće i moj prijatelj da njega spomenem, braco. Došao i on, oh, prio, nek si, znam šta. Mislim, sama, dragi prijatelj, koliko ti govoriš ja na popravnom, još ako me Amerikanci sad istiraju, kako ću kući? Telefoni nisu bili na kartice, dopune oni bile. Ja pošla, rekao, nemoj da me ko nazove. Prošla, pala, kad uđem... Saopštit ću informaciju i... Završimo mi to testiranje za sat i po. Ne mogu ja sad svog Nadira nazvat, ne mogu ga dobit, moj Nadir odšao po Jarunu, oda. Sad ja moram i kija zvat. Zovem te, nazovi Nadira, da Nadir... Dođe po mene. I kupim ja tu karticu, rekao da napunim, haj kontam ja, ja sam tu rekao opet. Nisam ja baš toliko, to vidi neki dječko. Zagreb. Rekao, mlada, ba zna to ono oko telefona, sve rekao, dobar dan, gospodine. Bil mi rekao, samo ukucali ovu karticu, rekao, nisam stručan. Raga, gospođe, viče, ja ti se oko tog baš ništa ne razumijem, meni to sve dijete radi. O, pa rekao, ko ste i taki mlad, nije čudo za mene. Elem, dođem, ja dođu, rezultati, položila mina. Položila mina. Položila mina. I tako ti, kažem ti, taj moj Miki se sve uzdo u mene, da sve to ona može. Sve to ona može i njem je to bilo nepojmljivo da ja negdje odem, da ja to neću završiti. Ali eto, hvala, dragom Bogu. Sve što si zacrtala, kažeš, sve si... Baš sam ono probijela led. Ono da baš, kažem, baš sam išla. Rečeno. Ali eto, ono, hoću da ti kažem, baš ono ko porodična firma. Sve si haj želio da to bude kako treba, da ono, eto, ne znam, nije, ja, eto. I eto, kažem ti, život teče tako, eto, sad se zabavila oko unučadi. Unuča sad zovu majka iz kotkuće, imala šta slatka, eto, ovako s konama, malo kone, dolazimo jedna drugoj. Pa, ne, komšiluk nam je stvarno ekstra, ali sad se nešto sve pozatvaralo. To je, mi valjda nažalost, malo i obnemogle, mi smo i obnemogle, ali tračimo još recimo praznik, Bajram, Božić, Uskrs, Ramazan, ove noći, eto, mislim da. Tu smo, uglavnom tu smo. Da. Eto. Mino, hvala ti za ovaj razgovor, uživao sam slušajući. Pa eto, to je to, o ta moja životna priča, nema. Koliko je govorila da ja... Nije bilo ni potrebe da pitam, je, bilo što. Koliko je govorila da ja kažem, ja to sve u 5 rečenica. Mi bi mogli doći to. Meni je drago što ona to malo naširoko nama ispričala. Ona zna o sebi govorit najbolje. Jel da? Svak zna o sebi. Pa ja govorim da ne bi baš o sebi, da me ko drugi, pa da si i ti koju progovorila o meni. Nemam šta reći. Sve je rekla istinu. Sve najnaj. Tako da... Pa eto, ovaj, šta ja znam? Da si gdje pritjerala, možda bi makar facom reagovala, ali nisam. Ja. Pozorno je slušala. Pa eto, ali baš mi drago, ona mene zove, hoće doći, jer ja ne znam kad ćete vi doći, ko što i ne znam. Ona 3-4 dana ugovara meni doći. I sve se nešto ne da. Ne da. Evo danas. Kad danas viče, jesi li kod kuće, ma jesam, hajde. Ujrom reci. I baš i volim što je prisustvovala. Hvala vam još jednom.
Eto, hvala i vama, i vi i nama. Pa opet, da posjetite sveto mjesto tamo. Ako Bog da, da svako. Nijet postoji. Da svako, aaa. Ko što je rekao i moj Dajđić, nisam znao za prioritete, ja i ja. Thank you.